modni portal Fashion Action, samo ono što nas interesuje, a to je koliko dugo ste se spremali? koliko dugo sam se spremala? Pa današnji dan je izgledao tako što sam ja negde oko pola dva posle ručka koji sam skuvala Tari, bila u fazonu, večeras je Story of Party, ja nemam ništa da obučem, da li ću ja otići uopšte na taj party? I onda sam uradila sledeću stvar, otišla kod frizera po frizuru, unajmila šminkira da me našminka i zagnjurila u svoj orman i iskopala evo ovo što vidite na meni i to je to, mislim. Tako da, nažalost, možda sam pogrešna osoba za priču o modi, ali ja tako funkcionišem. Bukvalno, znači, za malo nisam došla, sam bila u fazonu, nemam šta da obučem i onda sam iskopala ovo i to je to. Ali mala crna haljina je uvek dobitna kombinacija. Jeste, ja volim ovu crnu haljinu, tako da, da, eto, to je to za večeras, pa ćemo da... Da se dotaknemo i vaše, da kažem li se član serija, da, pa to se pušta, ja mislim, 29. oktobra počinje se emitovati. I šta možemo da očekujemo? Pa ja mislim da možete očekujete dosta dobar i zanimljiv šou. Ono što je zanimljivo, pored samih kandidata koji su jako talentovani, ne naravno svi, ali ovi najbolji su jako talentovani i dobri, zanimljiv je odnos u žiriju, odnos snaga u žiriju, kako se slažemo, kako se ne slažemo i tako dalje. Pa ima tu raznih razmirica, da vam kažem. Pa ja sam znala da će tako bude, zato što prosto svi smo izvučeni iz poneke sfere, što stilski, što u stavovima se razlikujemo dosta prema životu, prema poslu, prema muzici. I ja sam znala, razmišljajući o tome kad su mi rekli ko će biti u žiriju, znala sam da će biti izvesnih neslaganja, tako da... Ne, to neću da otkrivam, to ćete morati da gledate da biste videli, ali meni je jako zabavno. Verujem da će, mislim, ne znam kako će da izmontiraju šou, naravno, ali na samom snimanju je bilo jako zabavno i onako, bockamo se tu i tamo se slažemo, ali ono što je najbitnije, ja sam rekla produkciju odmah vezano za te stvari, ljudi nemojte reći da primoravate nikog na izrežirane svađe, jer to neće funkcionisati, ja ne umem da glumim, to sam sebi nekoliko puta već dokazala, tako da sve što budete videli je stvarno, u smislu, nema nameštenih situacija u tom smislu, jer ja sam prosto odbila da učestvujem u njima, jer nisam dobra u tom. Kažete mi, kako je biti u ulozi da odlučujete o nečijoj sudbini? Ti su ipak mladi ljudi došli sa puno želja. Da vam kažem, ja uopšte nemam problem sa tim nikakav, stvarno nemam. Mislim, možda bi me ljudi nazvali okrutnom, ali kad se mlada osoba prijavi za show kao što je X Factor, mora da očekuje sve. Ako je to osoba koja prosto nema dovoljno muzičkog talenta ili nije dovoljno vežbala ili je još rano, treba još da radi na sebi, onda prosto mora da hendluje činjenicu da je četvoro ljudi to reklo, ili jedan čovek iz žirija, ili troje, ili dvoje, koliko god. Ali ja stvarno nemam problem sa tim i meni bude teško kad treba nekom nešto ružno da kažem, to je nešto negativno. Onako, srce mi lupa kad to treba da uradim, ali ja to uradim svakako, zato što prosto taj show negde zato i služi da kaže ljudima, je, ti si dovoljno dobar sada, ti nikad nećeš biti dovoljno dobar i nemoj time se baviš, a ti radi još malo pa se vrati sledeće. Mislim, prosto je to neka uloga koju su nam dodelili. Neka ranija takmičenja su pokazala da li su neke ljude, neke imena, ali ne prave zvezde. Da li ovaj show pravi zvezde ili prave pevače ili jedno i drugo i da li je moguće? Da vam kažem nešto, ja lično mislim da ako i jedan show u Srbiji ovog tipa može da to uradi, mislim da je to X Factor. Mislim, stvarno se najiskrenije nadam da će to da se desi, jer M je vreme da se u pop muzici nešto desi, to je da se pop muzika uopšte povrati iz mrtvih. Pod jedan, a pod dva, vreme je da neki od muzičkih rijaliti stvarno uradi ono što obećava od početka, tako da, s obzirom da je X Factor strana licenca i da je Simon Cowell veliki bog i šef svega toga, ja stvarno ne mislim da može da se desi da imamo pobednika koji prosto bude zaboravljen i zakopan, mislim. Nema na čemu, prijatno.